Koji je postotak mogućnosti bio da si ti otfikariš prst? Jeste. Ovo, zato imamo noževe. Znači, ovo jebem ti mati. Čuje se švuk. Kad sam te zvao da idemo zajedno u planinu, znaš ja za šta koristi nož koji nije zgodan za razmišljanje o kantu, jer ovaj, recimo, trebaš otvoriti, pa onda ruke, nije baš tvora kao onaj, ali ovaj dobar za našiljit drvo u šumi i vratit se u grad. Wow. Odete u šumu, našiljite ovako, ovo, i vratite se. I to je to. Zero tolerance, jedan od najboljih američkih noževa, kovan u Americi, nije ništa kao ovo ono. Tako da, Trumpov nož. To je danas. Mislim, svi proizvođači noževa u Americi su za Trumpa. Trumpovi glasači. To je istina. Ono, tako da, na neki način, iako sam, bi se reklo da sam dirtbag left, ali na neki način podržavam votere Trumpa. U kojem scenariju ti misliš da ćemo mi, ti ja, otići na planinu i ti nakon... Preksutra i da te ja neću izbost nakon što ćeš ti 45 minuta rezbarit ovo drvce. Ja ću rezbarit to... Mislim, moram sve Jungove arhetipe urezat unutra, polu mjesec, strelice. Ti znaš da ako odeš sa mnom na planinu, okay, ti sebi rezbariš oružje s kojim ću te ja zaklat. Ovako. Pa onda budi pažljiv i napravi nešto što je jako funkcionalno. Za brzo i što je, smrt. Za brzo smrt. Jer ako napraviš, i ako mi daš tupo sranje, bolit će te. Ovako, mislim, kužim humoresku ovoj anegdoti iz budućnosti, ali naš odlazak u planinu može završiti samo na jedan način. To je kao onaj film James Frankom gdje mora neko od nas dvojce prereza drugom ruku da izađe živ iz neke rupače. To je jedino što se može dogoditi. Da moramo i onda će nam trebati oštar nož.